Već od danas počinjemo planske aktivnosti za selidbu svih ustanova kulture, pošto smo mi od Doma vojske napravili neku vrstu depoa i već treba da stvorimo uslove da počne i rekonstrukcija našeg Doma vojske. Detaljne informacije o tome koliko će radovi trajati, kada će početi, daćemo naknadno, ali smo već dobili zahtev da, odnosno signal da zavisi od nas kada mi budemo spremni da zaista radovi tu i počnu. Detaljne informacije, kažem, nemam trenutno, ali ono što će definitivno se dešava u narednim danima jeste selidba naše biblioteke. Jedan deo će da bude u podzemnom odeljenju za odrasle, u čitaonici, a drugi će verovatno biti u prostorijama bivšeg Radio Pirota. Tako da oni imaju taj minimum rada koji moraju imati za vreme rekonstrukcije, kasnije da uđu u veliku svoju gradsku biblioteku koja će biti ponos svih nas.